I pozdrav svima ljudi, u ovom klipu ćemo opet otvarati klan chest sa ovim, vidite, ja sam u klanu Met the Gods, to je baš je bio dobar klan, podklan je od, sad ću vam pokažem, klan zvokal od drugog najjačeg klana, vidite, podklan Met the Gods 2 i nije se toliko loše pokazao u klan chestu. Ali svakako ja sam to već otvarao 3 puta i nisam ništa dobio, tako da ne očekujem ništa. Evo sad ću vam kažem moje želje. Od Epic karate volio bi da dobijem Executionera, volio bi da dobijem Lighting, volio bi da dobijem, ne znam, na primjer možda gardove da ih dižem na 4 i tako. Od Legendary bi naravno volio Graveyard, Lumberjacka, Dolog ili Elektrovizarda ili Inferno Dragona, pošto imam lavu. Ništa, sad ću da otvorim ovaj klan chest, ali iskreno ja ne očekujem ništa, tako da hajmo da vidimo. 7 kartica kao i uvek i 1620 golda, to je zagarantovano, zagarantovani broj golda. Onda 13 bombera, 2 fireballa, 2 Dark Goblina, dobro, 3 gardova, pa ispunila mi se želja nekako, dobio sam 3 gardova, želeo sam onako garce, zato što je bilo brzo otvaranje, ali već mi se smučilo ovo otvaranje klan chesta, zato što treba da ga povećaju, uopšte nije dobar, ne znam, ja sam dobio 13 bombera, 2 fireballa, 2 Dark Goblina i tako dalje. Znači, ljudi mi igraju betlove, morat ću da, ne, to sam ja pao, evo, zaboravio sam. Ajmo da pozdravimo klan na brzinu, za YouTube snimam. Nijemo ovo da pošaljem. I hajmo da ih pitamo šta ste dobili u klan chest. Evo, ajmo, poz za Srki 2004, ajmo da vidimo, on je dosta dobar sa trofejima i ima 2 legendarne, ali se izgleda na 2 čak. Da, izvidite, evo, ništa nije niko dobio. I to bi bilo to za ovaj video, ovo je bilo samo jedno otvaranje klan chesta, nadam se da vam se svidelo i nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, share, subscribe. Poz!